Da li možete da nam ispričate šta se ovde kod vas desilo konkretno u noći pucnjave? U noći pucnjave se desilo da sam čuo auto kako se pali u garaži. Bio sam do duše na društvenim mrežama na telefonu i nisam bio siguran da li se pali. Međutim, posle toga sam čuo da auto izlazi iz garaže. Izašao sam, otkucao vrata, pogledao, auto više nije bilo u garaži. Otišao sam u sobu da vidim da nije možda Ćale slučajno, međutim Ćale je bio u sobi. Izašli smo posle zajedno da vidimo da li uopšte auto tu i šta se desilo, da nije neko drugi od drugara uzeo auto. Pozvali smo pravi brojeva telefona. Jeste prijavili nestanak auta, to je krađu auta policiji? Jesmo. Jel znate otprilike koliko je prošlo od momenta kad ste čuli da izlazi auto do momenta kad ste prijavili? Pa prošlo je možda 15-20 minuta, nisam mogao odmah da dobijem, bili su veze preopterećene. A kažite mi, da li ste vi u tom momentu uopšte znali šta se dešava u okolnim selima? Znao sam kad sam krenuo po auto posle 15-20 minuta šta se dešava, inače tad trenutno nisam znao. Znači, tek kad su vam javili gde vam se u stvari nalazi automobil? Pa dobro, čuo sam da je neko pobio podobone ljude i malo morašio, ali ne da je bilo to odmah momenta kad smo mi krenuli za kolima sa drugarom. A kažite mi, da li ste vi u tom momentu uopšte znali da je to ista osoba, ta osoba koja je pucala i osoba koja je vama ukrala automobil? Tada kada sam krenuo nisam znao, inače ne bi ni krenuo. I kažite mi još samo, gde je pronađen vaš automobil i šta su vam rekli iz policije? Moj automobil je pronađen u Malom Požarevcu kod spomenika. Da li je tačno da su vama ostale dokumenta, da su ona nađena negde van automobila? Tako sam čuo, inače još nisam dobio ni automobil ni dokumenta. Koliko je bila goriva u automobilu u tom momentu kada je on ukrao? Pa minimum 70 litara nafte. Minimum. Minimum 70 litara nafte, skoro puni rezervoar. Znači on je mogao da bukvalno napusti teritoriju Srbije? Baš to. Toliko je imalo nafte u automobilu. Mogao je da pređe 700 km. To je to.